Uvek sam htjela da dođem negde u neku zemlju balkansku da kažem, a uvek imala sam tople preporuke za Srbiju. Sam imala tu potrebu da koristim srpski jezik, međutim kad sam stigla u Niš na jug, shvatila sam da ipak sve je lakše kad pričamo taj jezik u zemlji u kojoj smo. Pričaj srpski. Zdravo Silvija, Zdravo, kako si? dobro sam. Kaži nam gde smo mi sada? Sada smo u mojoj školi francuskog jezika. Sada je već 3. godina kad ovde imamo časove francuskog jezika. Možemo da se vidimo i online i uživo i mi smo u Nišu. Verovali ili ne, srpski Silvi nije maternji jezik. Nije. Kada si počela da učiš srpski ili zašto si počela da učiš srpski? Baš je zanimljiva priča, pošto ja sam došla ovde iz Francuske, tamo sam radila moj master i uvek sam htjela da dođem negde u neku zemlju balkansku da kažem, a uvek imala sam tople preporuke za Srbiju i zbog toga sam odlučila da dođem u Beograd na prvu praksu. I s obzirom na to da sam radila na engleskom i francuskom jeziku, nisam imala tu potrebu da koristim srpski jezik. Međutim, kad sam stigla u Niš na jug, shvatila sam da ipak sve je lakše kad pričamo taj jezik u zemlji u kojoj smo. I tako sam počela pre 10 godina da učim srpski jezik. Prvo sama, malo ovo što čujem probam da prevedem. Malo sam uzela i neke časove srpskog jezika, to je bilo neki mesec, dva, ali naravno svaki ima svoju metodu za kojom želi da uči strani jezik. A koje su bile tvoje metode? Moje metode su bile takve da obožavam muziku generalno i volim da slušam muziku i mislim da to meni je najbolji način da naučim jezik. Kad čujem neku pesmu, uvek pogledam tekstove neke i onda tada shvatim koja je tu struktura, gde je tu glagol, pridev i tako dalje i tako najbolje sam se učila. Takođe, mnogo je dobro da u Srbiji imate filmove sa titlovima i onda ja pauziram pa napišem neku reč koju ne razumem ili meni smeta u celom kontekstu i tako sam se naučila da pričam srpski, a i naravno mislim da za svaki to jezik važi komunikacija. Ipak nisam se plašila da pričam za svima koji vidim. Znala sam da što više pričam taj srpski jezik, time više i mogu da završim neke stvari i da upoznam neke nove ljude. A kada si došla u Srbiju? Koliko dugo već učiš? Pa pre 10 godina, to je bila 2014, tako je, 2014. godina. Da li ti znanje poljskog pomoglo nešto u tome? Ili ima i stvari koje te zbunjuju kao neke reči koje su iste, ali imaju različita značenja? Pa jeste, mislim, poljski i srpski kao slovenski jezik je sličan, ali ne baš toliko. Mislim da malo su me zbunjive neke reči tipa kod nas desno je pravo, onda tu baš za snalaženje u gradu imala sam taj problem, pa posle neke, na primer, zanimljivosti, kod nas trudna znači nešto što je teško ili frajer znači nešto koji nije baš dobar čovek i onda tu su neke zbunjujuće stvari, ali... Ili ružno. Ili ružno, ružne reči. Da, pa jeste, ali ipak znam da svima je najteže su padeži. Onda meni je to logično da imamo te padeže, na polskom jeziku isto imamo pa sličnu gramatiku, ali ipak previše suglasnika je meni bilo teško, pošto ja sam se navikla da ipak imam neku samoglasku između, tako da srce, Srbija, mislim da to su bile teške reči za mene. Da li si učila možda iz nekog udžbenika koji bi preporučila ljudima koji kreću da uče srpski? Ili si sve učila preko filmova i... Pa iskreno imala sam neki udžbenik, sada ne mogu da se setim nažalost kako on se zvao, mislim da to je bio neki baš najpoznatiji udžbenik za strance koji uče srpski jezik. Tipično je bilo tamo neki vokabuler oko hrane,
kako da se snađemo u gradu, kako da se predstavimo, tako da to su bili neki 2-3 mjeseca, imala sam časove baš individualne za profesorkom ovdje u Nišu, ali posle dok živim u gradu i sam okružena ljudima koji pričaju srpski, ipak sam odlučila da što više pričam i što više čitam tekstove i slušam muzike i probam da se komuniciram za drugima. A šta ti je najteže bilo u srpskom? U srpskom jeziku? Da. Pa mislim da to previše suglasnika, da zapamtim, ponekad pomešam neke reči, tipa izvolite, izvinite, to meni je bilo na početku baš, pošto su slične, ili neke prijatno koje može da znači prijatno u obroku i kad se kaže doviđenja i otprilike ne znam šta to znači. Tako da mislim da to je bilo najteže i naravno glagoli, pa dobro, ne to da padeže, ja razumijem da treba da se i upodrepi, ali ipak i budućno vreme, mislim da to neke su stvari koje na početku nisu bili meni baš jasne. Jasno. A bilo li nekih smešnih situacija kada si učila ili da ti je nešto bilo zanimljivo ili možda toliko zanimljivo da je bilo smešno? Pa mislim da to su izvinite, izvolite, to se sjećam na početku da baš, ne znam, slučajno autobusu, u tramvaju, to je bilo neke situacije na početku još u Beogradu, pa ja svima izvolite umjesto izvinite i mislim da to su bile neke stvari. Pa sad se ne mogu da setim neki drugi, ima ih dosta sigurno. Ili neke, na primjer, kusur i ukus, to meni se mešalo, na primjer, ove dve. Aha. Ne znam u kom kontekstu, ali sigurno je bilo nekih tih situacija koji su dovele do nekog nesporazuma. Dobro, sada imaš takav nivo da možeš da predaš francuski na srpskom jeziku. Jeste, ali iskreno da kažem da, na primjer, taj početni nivo gdje treba baš dobro da se objasni, ponekad jeste malo komplikovanje, pošto ipak volim više da kad učimo jezik, da pričamo taj jezik ceo, tako da više koristim francuski jezik za te veće nivoje. Za taj početni jeste dobro je da znam srpski jezik da bi učenika mogla da objasnim neke stvari koje ne razumiju. Da, nismo rekli da je Silvija profesorka francuskog inače. Ovo je Centar za francuski jezik Olala. Čuli ste, Olala je u Nišu, je tako? Jeste u Nišu, možete slobodno da dođete, da popričamo ili na srpskom, ili na francuskom, ili na poljskom, pošto imala sam i puno ljudi koji su bili iz Poljske, pa smo se družili. Ja sam isto učestvovala na početku još moje avanture za srpskim jezikom na Poliglot Cafe, ovdje u Nišu i u Beogradu. Tako da malo francuski smo vežbali, ovi koji su htjeli sa mnom da pričaju francuski, pa ja sam za njima malo srpski i mislim da to isto je super ideja da ako hoćemo da naučimo jezik. Da li još postoji Poliglot Cafe? Jeste, sada ponovo se to obnovilo, ta ideja, tako da znam da ima Poliglot Cafe u Nišu, jeste. Dobro, nisam znam da je bilo pre 7-8 godina, ali čuo sam da se to posle Jeste, bila je mala pauza, ali znam da otprilike možda od pre 2 godine ponovo to zaživilo, tako da jeste super. I znam da uvijek ima i francuski, nemački, mislim sve jezike, strane koje želimo da pričamo i za srpski jezik isto je to dobra stvar. Da li ima poljski? Pa mislim da jednom je bilo, kao dve neke osobe, kao ovi ljudi neki koji su došli na Erasmus ili koji su nekoj praksi. Jeste, ali manje, ipak smo u gradu gdje možda manje ih je ovdje u Nišu. Dobro, Silvija ima i sina. Da. Koliko ima godina tvoj sin? 3, 4? Timon ima 4 godina, tako da jeste, on ovdje je u obdaništu, tako da mi pričamo zajedno i srpski i poljski. Francuski još čekamo malo, a ako zaželi naravno bit će mi drago, ali ja sam od uvijek željela da on priča i moj maternji jezik zbog toga što imam i porodicu još u Poljskoj, uvijek idemo za praznike, sada za neki jul-avgust kad se je raspust i onda probam da on što više zna taj jezik, da pričamo zajedno. A Peđa više priča sa njim na srpskom, pretpostavljam? Da, pa isključivo na srpskom, pošto
Pa suprug priča polski, naravno sa mojima se snalazi. Mislim, možda ne priča, ali eto, snalazi se u situacijama. Mislim da kad moji roditelji i moja sestra pričaju baš polako polski, onda on razume, oni njega isto, ali pa isto i pričamo na engleskom tamo, tako da ima i miks neki, da kažem. A sin polski priča, pošto uvijek kad smo tamo, ja kupujem neke knjige na polskom, pa zajedno čitamo. A ako već nešto gleda, ipak više volim da to gleda na polskom. I zbog toga on me sam iznenadi nekom rečom, baš iz ovih crtanih filmova koje ja nikad nisam čula, na primjer, ili retko kad čujem baš u konverzaciji. Peđe je inače moj drug iz osnovne koji ne voli da se snima. Da. Da li imaš neki savjet za ljude koji tek počinju da uče srpski i savjet za neke ljude koji već imaju neko određeno početno znanje srpskog, ali bi htjeli da to poboljšaju? Mislim da najbolje da, eto, svako da uradi šta njemu najviše se sviđa, dopada. Znam da neki ljudi ne vole gramatike, neki vole više neki vokabular, leksiku, pa onda mislim da kada, na primjer, meni bilo je to filmove, muzika, pričanje, ja sam se više koncentrisala na to. Ako nekomu više odgovara da čita knjige, pa to isto nije loša ideja. Mislim da lepo da imamo neku osnovicu, to je istina, da imamo neki udžbenik, nekoga koji nam pomaže, nekog profesora, profesorku, neki kurs, što da ne, online sada ima tu puno mogućnosti. Znam da ima neke sajtove na koji možemo da i učimo srpski jezik. Znam da imamo neki YouTube kanale isto, ili sada te društvene mreže, puno ih ima, učimo srpski i tako dalje. Tako da i moramo da imamo tu osnovicu, neki udžbenik, pa posle čim više znamo jezik, ipak sam za tu komunikaciju. Nije bitno da grešimo, mislim da kad grešimo isto učimo, a ovako ako ne pričamo nećemo da se naučimo jezik, tako po mene je... Apsolutno, da. apsolutno. Dobro, čuli ste. Hvala, Silvija. Hvala.